Pa ako bih pričao o sebi, o tome da sam prvo počeo da radim sa muškarcima i onda nakon povratka iz Amerike, gde sam bio bačen u vatru i odjednom počeo da radim sa devojčicama, jednostavno kada sam se vratio u Srbiju i krenuo da radim ponovo sa devojčicama, jednostavno sam shvatio to kao svoj životni poziv, zato što je rad sa devojčicama jako lep. One me slušaju, uvek rade, nisu nemirni kao dečaci, tako da mi je uživanje radeći sa njima. Pa ja sam jako emotivno vezan za njih, bukvalno smo kao porodica i onda bukvalno kad nemam posla ili kada smo na nekom odmoru ili tako nečem, ja jedva čekam da ih vidim i da ponovo radimo ili da napredujemo dalje. Pa s obzirom da jako puno vremena provode u sali i da u suštini pored škole, to im je najveća obaveza i najviše su posvećene tome. Gledam da svaki svoj minut vremena, ako već dolaze u salu, da imaju cilj zašto su došli na trening i da to vreme koje i roditelji potroše, da ih dovezu, dok ih čekaju ovde i oni koji se žrtvuju da dođu ovde, iskoriste to vreme na najveći mogući način. Svakim treningom bukvalno moraš da ih podstičeš i da ih motivišeš da daju sve od sebe, jer je to ključ uspeha. Pa pored discipline, ono što je najvažnije osobina u gimnastici je ta istrajnost, upornost i sve, jer gimnastika nije sport koji može da... One svoj pun potencijal da zapravo dostižu tek kada su malo starije i zato je potrebno da budu istrajni u svemu tome i da zapravo budu vredne, jer talenat je već danas postao nešto što je figurativna stvar. Jako je bitno da budu uporne i da konstantno rade ka svojim ciljevima. Jako veliku ulogu u svemu ovom ima porodica. Jako je bitan faktor roditelja u ovom sportu i to je taj trougao trener, vežbač, roditelj i to je zapravo bez njih ne bih mogao ništa da uradim. Znači, roditelji rade svoj posao kod kuće, podstiču ih, bodre ih, usmeravaju ih, ja to radim u sali i onda zajedno dolazimo do rezultata, do uspeha ili neuspeha. S obzirom da sve one daju svoje maksimum i prolaze kroz jako teške periode i pripreme, jer jako mlade ulaze u sam profesionalni sport i dosta odricanja i jako teške stvari rade za svoj uzrast i nekako konstantno svakog dana pomeraju svoje granice, da li je to u pitanju strah, da li je to mentalna snaga, da li je to fizička snaga. Jednostavno znaju kroz šta prolaze jedna druga i onda kad jedna ima pad, tako međusobno dižu jedno drugo i jako je lepo posmatrati to sa strane kako se drže kao porodice. Samo da ih mnogo bodre, da ih mnogo podržavaju u svemu što rade, da im pružaju podršku koja im je jako neophodna u gimnastici, zato što u ovom sportu se jako često dešavaju padovi i taj burnout koji može da se dogodi, možda ne dok su mali, ali kasnije, pošto, kao što sam već naglasio, puno se odriču, prolaze kroz jako teške faze, mnogo rade, vredne su konstantno, nemaju neki preveliki feedback od toga i onda je jako bitno da roditelji odigraju tu svoju ulogu i da ih podrže u svemu tome, jer i ja kao vežbač ne bih bio ni danas trener da me roditelji nisu podsticali da se bavim time i da kada sam imao krize i kada nisam želeo više nikada odem u salu, nekako sam se uvek vraćao zahvaljujući roditeljima. Tako da bodrite svoju decu, pružite im ljubav i to je to. Pa ja sam još uvek mlad i ambiciozan trener, entuzijasta, tako da još uvijek imam neke velike snove za njih, verujem u njih, verujem da ćemo doći do nekih evropskih i svetskih takmičenja i ne želim da poverujem da to još nije moguće, tako da svakim treningom radimo na tome da dođemo do tih najvećih takmičenja, kao i svakom sportisti, pa tako i nama je cilj olimpijske igre. Tako da olimpijada nam je još uvek san, a i nekako sam i taj san preneo na njih, ja ga nisam ostvario kao vežbač, ali nadam se da ću ga ostvariti kao trener.